klubu je muzika, peva se, piće se, toči. Za tebe ovo mesto je sad zabranjeni grad. Osmeh od uva do uva i puna pozitivne energije. Takvu smo sreli Tijanu Dapčević, koja nam je otkrila da je ona uvek dobro raspoložena, jer tako lakše ide kroz život. Ma da, ja tako uvek, jer ja drugačije ne umem. Jedino tako idem kroz život, mislim, tako mi je lakše. Pohvalila je svoju koleginicu Zoranu Pavić kako je smršala, pa nam je rekla kako ona održava svoju vitku liniju. Pa znaš šta, to mi je dosta pomoglo, ali ne možeš ti da budeš doživotno da se na to oslanjaš. Ja moram da vežbam, ja vežbam tri puta nedeljno i plivam tri puta nedeljno da bi ostala u, da bi bila u, da bi bila u formi. Jer nastupi iziskuju dosta kondicije, tako da i uopšte život je takav da ja, tako je, i non stop sam u kolima, tako da ja moram da odvojim vremena za sebe tri put nedeljno i da plivam i da imam takve kombinacije da posle teretane odem plivam. Sa sinom i suprugom provela je dva meseca u izolaciji, pa nas je zanimalo kako su se slagali. Super, i on ne samo što je moja kopija, fizički on je, inače, moje dete. Jesam, užasno. Što bi rekao Vuk, ti si mama s droga. Sa sestrom Tamarom jako dugo se nije videla. Jeste, u Makedoniji ne može da mrdne. Još uvek nisu otvorene. Pa gledam na sve to da jedva čekam da se to završi, da može ili ona da dođe tu sa decom ili ja da idem u Skopje. Taj reset na duši zabude sve, od tebi da mi sruši.